Mi smo imali 16. decembra, vjerojatno znate, protest u Beogradu. To je u stvari bio protest upozorenja. Gdje nas je bilo prilično dosta i jako je taj protest uspeo. Naš jedini zahtjev je bio da popričamo sa ministrom Vulinom, da ga pitamo zašto je ovako loš zakon predložio, da li će ga popravi, kad će biti usvojen u Skupštini Srbije. On, gospodin, nije to da nas primi. Mi smo onda išli ispred Vlade Srbije, gdje smo se okupili i tamo nas je primio šef kabineta gospodina Vučića. S njim smo razgovarali i on je me čvrsto obećao da će nas primi Vulin, međutim on nas nije primio. Šta on radi, gospodin? Među da taj zakon popravi, da ratni veterani dobiju status koji oslužuju. Ratni veterani su ovu državu napravili, dati sami. Rekao im. On prijeti nama koji se bore da prava. Lično mene prijete da će im uzmu penziju. Ja sam ratni vojni invalid. Prijeti, razumijete. Prijeti našoj djeci. To je strašno, verujte mi. Ja sam drugo u ovoj poziciji, dugo sam u ovim poslovima ratni veterani. I mnogi su se ministri promijenili, državni sekretari, pomoćnici. Ali verujte mi, to vam kažem odgovor, to nekada svima pričam. Nikada nisu došli ljudi na toj poziciji koji više mrze veterani. To je nevjerojatno. Da li je čovjek možda opterećen što nije bio u ratu? On čak nije služio u vojsku, dakle vojnik. On je čak kreirao neku uniformu crvenu, znate uniformu što nosio. Da li je čovjek možda u bolesti, neko možda obolenje mozga, vjerojatno, uznamo se neko. To je strašno. Znači, nama postoji jedna velika borba za naša prava. Niko nama neće pomoći ako se mi sami ne izborimo. Znate, mi smo ratovali, mi smo se bojili načeti, tako? Što se sad bojili da izađemo na protest. Mi smo planirali da napravimo veliki protest u Beogradu 15. februara, a je dan državnosti. Ovo državu su svoji ratni veterani, a ne političari. I mi smatramo da je to idealan datum da mi izađemo na protest. To će biti dan D, jer će nas biti ili neće nas biti. Ako taj zakon usvoje, da nas nema, u čemu vam da nas nema? U tom zakonu čak se ljudima ne priznaje učešće u ratu posle aprila i maja 19. godine. U tom periodu, znači iza tog perioda, dobro znate da su mnogi naši borci poginuli i njima se to priznaje. Ratni vojni invalidi, samo se ne priznaje na veteranima. Što je vam pamet, ako se samo slažete. Znači, dragi moji prijatelji, dragi moji saborci, na vama je sve. Ako hoćete da vas nema, onda sedimo kući. Ako hoćete da vas ima, moramo izaći na protest. Svi su živi protestovali, znate sami. Samo mi nismo rekli. Mi smo čutali, bili smo strpljivi i čekali. Ja sam bio jako strpljiv, čekao sam naše ministarstvo 2 godine. Biće mile, biće mile, biće mile. Nema toga ništa. Znači imao sam strpljenje kao niko. Svi su rekli, mi ajmo protest, ajmo da pokidamo pruge, autoputove. Ja sam rekao, ne, to neće da radimo mi. Sve mi treba mir, a ne protest. Međutim, govorili nema, znači nema više čekanja. Druga stvar, mi srpski ratni veterani, mi smo najduži u Srbiji. Mi imamo 53.000 članova. Imamo 90 opštih odbora. Znači mi smo najveći u Srbiji. Međutim, pošto je vidio gospodin Vulin da ne može da mene potkupi i moje saradnike, on je tamo formirao neki sabor, da su čuli, neka svoja udruženja. Znači to je partijsko udruženje njegove lične stranke. Ja ništa nemam protiv da on to formira, ali on to mora da plaća iz kasa stranke, a ne iz državne kase putem projekata i neki razni program. Eto, ja sam vam rekao za početak, to, šta da vam kažem, ratne dnevnice, to će ja to zamijem prepostaviti, ratne dnevnice. To je naša bolna tačka. Evo šta ja mislim o tome. Malo ko zna od vas, ja sam bio služen u Strasbourgu. Ja sam lično veteran u Srbiji. Oni nas zavlačuju godinama. Samo su neko advokata naše slične Stante Viša, koji je član vladajuće stranke i koji samo nas zavlačuju. Znate, prvi sud, drugi sud, treći sud, pa nas, tako dalje. I to je prošlo oko 10 godina. Šta je poenta priče? 2008. godine, kada je država isplatila po 3.000 € ratnim veteranima na jugu Srbije, to nije odlučio sud. To je odlučio sporazum. Znači, veterani su napravili sporazum sa vladom Srbije, da im se to da. Znači, mi hoćemo isti sporazum sa vladom Srbije, a ne sud, jer kod suda nema kraja. Znači, nema kraja više toga, u suđenju. Eto, ja sam rekao kratko, ako još ne...